Tradicionalno, uoči 1. septembra, Staropazovačka gimnazija Branko Radičević priredila je svečani prijem za buduće đake prvake i njihove porodice. Očekivano je pozorišna sala bila prepuna, a u njoj su odjekivali smeh i priče pune uzbuđenja. Prvaci su imali pozitivnu tremu i, kako kažu, jedva su čekali da upoznaju ostatak razreda. To je neka nova sredina, neki novi ljudi, novi profesori, jel te nisu više nastavnici. Verujem da će biti zanimljivo i samim tim da promenim sredinu bit će generalno čudno malo, ali da kažemo navići ću se. Posle mi se otvara više izbor za neke fakultete, tako da pošto ja još nisam tačno sigurna šta zapravo želim da upišem, mislim da će mi ovo biti prilika da razmislim. Prvi put dolazim pa ćemo da vidimo šta ima novo. Nemam baš puno nekih koji znam, pa ono, bit će puno novih lica. Pedagog Snežana Indžić provela je punih 36 godina u ovoj profesiji i kaže da bi bez sumnje ponovo izabrala ovaj poziv, jer je rad sa decom najdragoceniji. Ja svoj posao zaista volim i ovo jeste meni, na žalost, da kažemo, generacija koju bi trebalo da izvedem, a da potom odem u neko možda mirovanje, da tako kažem pod navodnicima, ali rad sa decom, rad sa kolegama donese nekad i neke probleme, donese nekad i neke situacije koje nisu za pohvalu, koje ponekad budu i zabrinjavajuće, ali u timu sa voljom, sa znanjem, sa međusobnom podrškom i podržavanjem uvek se nađe neko rešenje koje bude dobro najpre za decu, a bude i nama na zadovoljstvo. Za dobrodošlicu roditeljima i đacima se obratio direktor škole Miroslav Marković, istakavši koliko mu je drago što su se sva ta deca odlučila baš za gimnaziju. Pored njega, svečano su upotpunile i 4 razredne starešine koje su se također predstavile prisutnima. Nova generacija u gimnaziji, nadam se da će biti, to jest video sam po uspehu dece koja su došla kod nas u školu, da će biti sjajna generacija kao i prethodne do sada koje su dolazili. Kao u svakoj generaciji, učenici su podeljeni u 4 razreda, a 110 gimnazijalaca upisano je u školskoj 2022. 2023. godini.